Šta Miroljub misli o Emiru Kusturici? Pa ja sam govorio, on jeste ovako patriota i poštenjačina što se tiče mnogih stvari, ali njegovi filmovi se uopšte ne sviđaju, mislim da njegovi filmovi su jako loši, da su njegovih filmovi dobri, nikad ne bi dobio ni jednu međunarodnu nagradu, tako da njegovi filmovi su ono, destrukcija i ta muzika koju on svira i peva, taj sa Neletom Karajlićem, to je, mislim, to je teško blejanje i nemoralno. Tako da, to narod voli. Ali on je, ima puno tih patriotskih elemenata i on je generalno patriota i ja ga iz tog razloga poštujem kao patriotu, a to što mi se ne sviđaju njegovi filmovi i muzika, što mislim da nisu moralni, kod ljudi treba gledati ili ima nešto pozitivno. Kod Emira Kusturica ima puno pozitivnih stvari, tih patriotskih. Zašto je kralju Aleksandru toliko smetao Žrnov da ga je sramnio sa lica zemlje i uništio svaki trag o njegovom postojanju, a na njegovo mesto podignut onaj masonski spomenik nekom tamo neznanom junaku? Žalosno je da danas 99% Srba ne zna za taj srednjovekovni grad. Pa, Aleksandar Karađorđević je bio mason i promovisao je tu ideologiju i te masonske simbole i tako dalje. Zato je on to uradio. Nije on to uradio što je on, to mu je neko rekao, on je bio deo tog bratstva i onda oni sednu i dogovore se, pa mu na fin način kažu šta bi trebalo da se radi i kako da se promoviše jedna ideologija zasnovana na okultizmu i on je to primenjivao. Pozdrav Saša, pitanje za Miroljuba. Šta misli o filmu Kum? Pa film Kum je, ima dobrih elemenata u smislu što govori o jedinstvu porodice, da otac uključi sinove u posao i da oni zajedno s njim rade. A negativan aspekt filma Kum je promocija nemorala. A ljudi to vole. Ljudi vole takva razbojništva i takve stvari. Ali taj film Kum u principu prikazuje kako funkcioniše demokratija. Tako funkcioniš i demokrati. Moraš da plaćaš ljude, moraš da plaćaš novinare, moraš da plaćaš uticajne ove, uticajne one. Moraš da si dobar sa ovima, da si dobar sa onima, da budeš dobar menadžer, da tako funkcioniš i demokrati. Tako da je film Kum slika ljudi koji su uspešni u konceptu demokratije. Ali doživljavaju mnoge ružne stvari, jer demokratija je jako loš i nakradan oblik državnog uređenja. Ono što Nemci nisu uspeli u Drugom svetskom ratu, da tenkovima porobe Evropu, danas uspevaju svojim fabrikama. Da li se Vučić ponaša kao Nedić, to jest sarađuje sa okupatorom, pošto je Nemačka preuzela kontrolu nad Balkanom i on joj služi kao izvor jeftine radne snage? Nije Nemačka preuzela kontrolu nad Balkanom, Nemačka je samo jedna država koju kontroliše Vatikan. Vatikan je sila koja kontroliše Evropsku uniju, a ne Nemačka. Kada se pita nešto Angela Merkel. Pa nju su videli i snimili tamo na nekoj nudističkoj plaži. Imaš slike na internetu gde ona na nudističkoj plaži isto s tamo nekim ženetinama polupanim, razumeš, gola se šeta. Znači, videli su jednu buzdovanku i oni su nju instalirali, razumeš, kao ona je neki, ona se nešto pita i tako dalje. Ona radi samo šta je naučena da treba da radi u jednom sistemu koji se zove demokratija. Tako da nisu to uradili ništa Nemci, ni u Drugom svetskom ratu. U Drugom svetskom ratu su radili nacisti, a Nemci su narod koji svaki drugi koji hoće živi u miru. Tako da Vučić radi menadžerski posao, vrlo mudro i pametno, za sada. Vidjet ćemo šta će biti sutra. Znači, kad ti uđeš u taj sistem, postoje pravila igre. Vučić nije kao Slavoljub Muslin koji je hteo da vodi reprezentaciju kako on hoće. Pa ne možeš ti, prijatelju, da vodiš reprezentaciju kako ti hoćeš. Na njegov način. Na tvoj način. Ne pitaš se ti, nego se pitaju menadžeri.
Ti imaš jedan uski domen da se pitaš i u okviru tog domena ti guslaj svoju priču. Ne možeš ti da kažeš ne interesuje mene menadžer i ovo, da će ja te smene. Tako da Vučić koristi demokratiju, on je doktorirao demokratiju, on je koristi za sada jako dobro da omogući da možemo da oni koji hoće da se razvijaju, mogu da se razvijaju. Ko će da bude, ko će da propada, demokratija, nažalost, i to dozvoljava, propadanje. U teokratiji to nije dozvoljeno propadanje. Dozvoljeno propadanje do jednog nivoa. Hoćeš budeš rob, nema problema, ali ne možeš da se drogiraš. Na razne načine, mislim na heroin. Heroin je droga koja se najmanje koristi u Srbiji. Postoje mnoge droge od kojih ljudi mnogo više umiru i koje su legalizovane, kao što su duvan i alkohol. To su droge od kojih se i nezdrava ishrana. A heroin je ovo to, vrlo mali broj ljudi umire od heroina i od kokaina i tako dalje. Tako da Vučić odlično radi posao zato što uspeva da iskontroliše sve te belosvetske aždaje i da omogući u Srbiji normalnim ljudima da mogu da žive, a buzdovani će da propadaju i tako i tako. Šta rade formule Nerv 1 i Creva 1 sa sajta IPM proizvodi? I iz nekih iskustva sam čuo da su se ljudi klistirali, pa me zanimalo da li je zdravo klistirati se. Dobro da se čovjek klistira. Postoji klistiranje za čišćenje debelog creva i postoji klistiranje kafom, gde litar razbažene kafe ulazi samo u taj prvi ili taj zadnji deo debelog creva, taj rektalni deo, i onda se leže na desnoj strani za čišćenje jetre. A sad klistiranje sa vodom je dobro, nije loše, komfornije, jednostavnije je da se uzima formula creva 1 za čišćenje creva. Ovde trebaš da ulačiš oko 2 litre tečnosti u debelo crevo i malo je nekomforno, ovo popiješ i creva odmah prorade. U nekim situacijama je klistiranje jako dobro. Postoji nešto što se zove hidrokolon terapija, da je otprilike oko 40 litara vode prođe kroz debelo crevo. I tu se crevo, ako ispere, jako dobro. Ali to što se crevo očistilo, to je dobro, ali crevo mora da ima mehanizam da se grči, ta peristaltika, da izbacuje. Ako su creva lenja, pa creva nemaju taj mehanizam grčenja, mora da se koristi formula creva 1, mora, mislim, poželjno je, jer creva 1 postiče grčenje mišića debelog creva i izbacivanje tog otpada napolju. Što se tiče formula creva 1, ona upravo to radi, a formula nervi 1 je za opuštanje nerava. Znači, ljudi koji su nervozni, koji piju bromazepam, koji se skidaju sa heroina, pa su im lekari prepisali metadon, što je samo jedna druga vrsta droge, njima se preporučuje da koriste formulu Nervi 1, kad se skidaju sa ovih tableta, zato što je to prirodan preparat koji opušta nerve. A ovi bromazepamni, metadon i ovi drugi lekovi za smirenje, oni ne rešavaju problem. Čovjek mora da koriguje navike, da počne zdravo da živi, a ovo su prirodne, Nervi 1 je prirodni preparat za smirenje nerva. I samo da se nadovežem na Vučića još jednom. Starije generacije uglavnom podržavaju Vučića, dok su mladi protiv. A recimo, Miroljuba podržavaju mladi, a stariji su protiv. Da li Miroljub preoteo Vučiću mlade glasače? Nije tačno da mladi ne podržavaju Vučića, a stariji ga podržavaju. Podržavaju ga i jedni i drugi, negde više, negde manje, sve zavisi. Gde? Nismo radili analize gde Vučića više podržavaju, gde manje. Tamo gde je najveći nemoral među mladima, tamo ga ne podržavaju, kao što je Beogradski univerzitet. Iako pitanje na kom fakultetu, kad bi se sada studenti, kad bi su radila analiza tih koji studiraju na tim goveđim fakultetima, koliko podržava, koliko ne podržava. Takođe nije tačno da stariji mene ne podržavaju. Ja gde god sam dolazio, imao sam podršku starijih ljudi jako puno. Tako da
ne mogu ja sad da pričam mladi, stari, koji više podržavaju, koji manje, tako da ne bi se složio s tom konstatacijom. Voleo bih da postavim pitanje profesoru Miroljubu Petroviću. Ako može da mi odgovori kako, koji je biblijski datum Božića i Vaskrsa? Molim vas da ponovite, ako je već navedeno u emisijama, pošto sam pregledao skoro sve emisije, a nigde ne mogu da nađem odgovor. Hvala vam napred. Imaš prijatelju u serijalu koji smo ovde na početku ovog kanala snimali o teokratiji, ne znam koje predavanje, treće, peto, sedmo, piše biblijski kalendar i praznici, znači to je serijal Teokratija, znači na YouTube-u izlistaj tamo od najstarijeg datuma i naćiš biblijski kalendar i praznici i tamo imaš objašnjeno o tome. Imaš jednu knjigu koja se zove Tajne Biblije od Aleksandra Medvedeva, imaš je na sajtu creationsixdays.com besplatno, ukucaj na internetu Tajne Biblije, izbaci. I u okviru te knjige imaš jedan deo koji se zove Božji praznici. Tu imaš objašnjeni kalendar i datume praznika, pa možda se informišeš. Poštovani pozdrav vama i Miroljubu. Nemam pitanje za Miroljuba, samo bih ga pozdravio, čovek i avion. Saša, pitanje za tebe. Da li imaš isto mišljenje o Aleksandru Vučiću kao Miroljubu? Samo me zanima. Nema da si uzdržan. Odgovor 3-4 sata. Prijatelju, što se mene tiče, Aleksandar Vučić je mnogo blag. Odlična emisija, bravo, bravo. Pozdrav iz Kovačice. Šta Miroljub misli o političaru Ante Markoviću? On je uveo neke ekonomske reforme koje su za malo mogle izvaditi Jugoslaviju iz krize 89. i 90. i da spasi od rata. Nije radio ništa protiv Srbije, ali se nije slagao sa Miloševićem. Ante Marković. Pamtite li ga? Pamtim Ante Markovića. Ko je to? Nije li... A znaš o čemu se radi, prijatelju? Mi kad pričamo o državama, ili kad pričamo o bilo kojoj temi, mi samo pričamo o parama. Znači, Ante Marković je imao neke projekte, ne kažem da je bio loš ekonomista, ali nije dovoljno da ti samo znaš da se baviš ekonomijom. Ti moraš da znaš da radiš i hiljadu drugih stvari. Znači, ti imaš da... Džabe tebi da se ti brani, da se ti baviš dobro ekonomijom, ako nisi u stanju da vojno sačuvaš ili diplomatijom da sačuvaš državu od spoljnog agresora. Znači, spoljni agresor je napao Jugoslaviju u kojoj je bio Ante Marković. Znači, spoljni faktor. Sad se mi bavimo Ante Markovićem koji on se bavio nekim ekonomskim pitanjima i tu je uspeo da uradi neke stvari itd. itd. Što to nije zaživelo? Pa zato što nije dovoljno da ti budeš, da ti napraviš neku reformu u šest meseci, u godinu dana. I da se tu napravi nešto dobro. Poenta je da to može da zaživi. Ali u ovom svetu je teško da zaživi nešto što je pametno, jer satanisti koji vladaju ovim svetom idu da unište sve pred sobom i da od svih ljudi naprave robove, kao što su napravili od naroda u zapadnoj Evropi. I oni na tome radi, oni su išli na to da razbijaju Jugoslaviju, da je porobe, i onda su išli jednu državu, treću, četvrtu. Oni su okupaciju nazivali priznavanje nezavisnosti. Priznavanje nezavisnosti. I onda su rušili jednu, drugu, okupirali jednu, drugu, treću. Prvo su okupirali Sloveniju, pa onda Hrvatsku, pa Bosnu i Hercegovinu, posle su pa onda Makedoniju takođe, onda su okupirali Crnu Goru kad su odvojili od Srbije, kasnije su okupirali Kosovo, sad, u stvari onda su okupirali Srbiju za vreme Dosmanlija, pa su onda okupirali Kosovo. Odvojili Kosovo, za svaki slučaj da odvoje Kosovo od Srbije ako Dosmanlije puknu, da su Dosmanlije pukle, 2012. Tako da Ante Marković, on jeste za neke ekonomske stvari u demokratiji imao neke veštine i tako dalje, ali on ništa, on nije mogao tu da, on nije sačuvao državu. Pozdrav Saša, tebi i doktoru Petroviću. Pitaj doktora šta misli o Vojislavu Periću, gejmeru kod kog je bio gost u emisiji Desni klik, i šta misli o toj produkciji, hoće li više tamo gostovati. Pozdrav iz Crne Gore.
Pa ja tog momka, upoznali smo se samo u emisiji gde on mene ispitivao neka pitanja. Ja ne pratim njegov YouTube kanal, to gameovanje i te igrice, ja to, tako da, nemam pojma, mislim, ne znam. Tako da ne znam čoveka, samo smo se upoznali kad sam ja odgovarao na njegova pitanja. Šta Miroljub misli o ukradenim bebama u bolnicama 90-ih godina i za vreme komunizma? Pa to je slika satanizovanog sveta u kojem mi živimo. Zanimljivo je da su se te bebe krale uglavnom u zemljama gde je bio komunizam. Tako da su oni, taj komunizam je bio koji su oni instalirali uglavnom u pravoslavnim zemljama. Komunizam je postao samo u pravoslavnim zemljama. I delimično u Poljskoj, koja je uglavnom katolička. Ali uglavnom u pravoslavnim zemljama je to postojalo i oni su tu radili eksperiment sa ljudima, jer komunizam je bio jedan eksperiment. I oni su nasilno instalirali komunizam i eksperimentisali nad ljudima. I krali su bebe. Znači, ljudi su neinformisani. Mi pričamo o krađi beba kojih je bilo, ali jedan vrlo mali broj u poređenju sa krađom dece na jedan mnogo suptilni način. Šta je, zar nije krađa dece kad ti ubediš roditelje da pošalju dete u debilanu i od njega naprave debila? I to dete sutra dođe da ti psuje majku i krene da se drogira i da radi razne gadne stvari. Razumeš? Tako da, krađa beba je jedan okrutan način razvaljivanja porodice, otimanja. Imaš druge načine, droga, alkohol, rock'n'roll. Pa šta je rock'n'roll? Rock'n'roll je više štete naneo deci nego krađa. Tako da, mi živimo u svetu razvaljivanja, satanizma, jedni način da se sačuvamo i da brinemo o svojoj deci. Odveo si dete u porodilište, ženu u porodilište, sad kukaj, što si nisi kod kuće porodio. Ovaj gledalac je postavio pitanje za 90-ih godina i vreme komunizma. Sad što se kradu bebe? Ja ne znam da li se sad kradu bebe, se ne kradu, moguće se kradu. Ko žene bije po ušima da se porađe u porodilištu? Što se ne informiše o kućnom porođaju? Koji je najbezbedniji? Ali oni su isprepadani. Gledaj, ti kad ne znaš da voziš biciklu, ti se bojiš da sedneš na biciklu. Ti kad ne znaš da plivaš, ti se bojiš da uđeš u vodu. Ti kad nemaš osnovna znanja o porođaju, ti se onda svega bojiš, oni ti isprepadaju. Mora dete da se vakciniše. Šta ako nešto krene po zlu? Ti se porađaš, nešto krene po zlu, možda umreš, može dete da umre. Oni te isprepadaju da moraš da ideš u porodilište. Pa ti imaš u prirodi, organizmi se porađaju bez ikakvih problema. Žena koja je zdrava, koju ženu danas interesuje zdravlje? Žena koja je zdrava, ona se porađa bez problema, bez ikakvih, razumeš, bez ikakvih komplikacija. Razumeš? Znači, verovatnoća dođe do komplikacije je praktično nula. Ne kažem da je 100%, da je nula, ali 0,01%. Čitajte knjigu Vodič za prirodni porođaj od Ive May Gaskin, ima je na sajtu zakonizdravlja.com. Još ta žena uopšte ne govori o ishrani, o fizičkom aktivnosti, samo govori o prednostima kućnog porođaja. To su neverovatne prednosti. Hoćeš da ideš u porodilište? Plaćaj cenu toga. Hoćeš da ideš na utakmicu? I posle ti neko drugi kriv što su ti slomili glavu. Otišla si domaćica u porodilište i oteli ti bebu. Otišla si na utakmicu, slomili ti glavu. Otišla si u javnu kuću, zakačio si boleštinu. I ko je sad kriv? Kradu bebe. Što Amišima ne kradu bebe? Što Amišima ne kradu bebe? Amiši se porađaju kod kuće. Što Amišima ne kradu bebe, nego kradu buznovanjima bebe? Znači, ispiranje mozga, niko ne brine o narodu, niko nije informisan oko toga. Šta sad? Sad treba, znači, moraš da prvi se govoriš, živimo u okrutnom svetu, demokratija, nemoral, ludilo, haos. Šta sad? Pa, a po zakonu, da li je žena u obavezi da se porađa u porodilištu ili može i kući? Šta je u obavezi? Pa da, zato što oni oba, kad se dete rodi, oni ga identifikuju, njema bagaju. Kad se porodiš kod kuće, pa koliko je Divna Miljković
porodila žena i koliko danas ona porađa žene kod kuće. Čuvena babica Divna Miljković. Razumeš, porađa žene kod kuće, porodi se kod kuće, posle ode prijavi dete. Šta? Ode kod matičara, rodilo se dete, gde se rodilo kod kuće. Šta? Šta će ona kaže, pa zašto ne iz porodilišta? Porodilo se kod kuće, kraj priče. Dobro. Mislim, zatezat će se to. Na zapadu je to normalno. Naprimjer, na zapadu država plaća. U Americi. Ti ako žena hoće se porodi kod kući, žena izrazi želju. Njoj kad dođu, kad krenu trudovi, ona samo pozove, već sve dogovoreno, dolazi ekipa, dolazi babica, dolazi akušer, kod kuće porađaju. Nikad problem nije. I to se o trošku države. Emo je bato. Bravo za Ameriku. Tako da u Americi imaš puno tih pametnih stvari gde su ljudima omogućeno i ovo, imaš opcije izbora u Americi. U Evropi je teror. Samo što će Amerika morati da prihvati evropske zakone i evropski teror. Moraće, jel Vatikan preuzima Ameriku? Pitajte Miroljuba šta misli o izgradnji metroa u Beogradu. Da li će metro skupo da nas košta? Treba para i za održavanje tog metroa, a poznato je da javna gradska preduzeća nisu baš profitabilna. Pa bi država morala da pozajmljuje novac za održavanje, plus plate radnicima metroa, majstore, servisiranje, običnog beograđanina. Ne da ne interesuje kako to funkcionira. Običnog građanina ne interesuje kako to funkcioniše. Beograđani kao mala deca, dajte na metro, koliko će to skupo da košta državu, to njih ne interesuje, pošto je Vučić obećao izgradnju metroa 2020. godine. Da li ste vi za metro? Da se ja pitam, Beograd bi se raselio. Mi nema potrebe za metro. Cene gradskog prevoza bi bila ekonomske. Hoćeš se voziš bato, to košta ovoliko. Kraj prič. Ali ti moraš da se dodvoravaš ljudima da bi sutra za tebe glasali. Činjenica je da je u takim velikim gradovima, kao što Beograd postaje, da je metro rešenje za izbjegavanje gužve. Da ti ljudi koji se voze gradskim prevozom, da se voze metrom, to je rešenje, jer Beograd postaje sve više i više pretrpan. A to koliko će to da košta, to su i tako pare koje se pozajemljuju, tako da u demokratiji ti samo pozajemljuješ pare. Tako da, šta će oni da rade, znači, ne interesuje me. Nek prave tri metroa, razumeš, jedan u Nišu, jedan u Novom Sadu, jedan u Beogradu. Znači, uopšte se ne bojim šta se radi u ludom Beogradu i šta se radi po splavima i šta se radi po diskotekama. Znači, nek rade šta god hoće. Samo nek bude mir, da i mi koji smo normalni možemo da živimo. Iako to će malo teže da ide, nisam siguran da će ovaj mir još dugo da potre. A zašto to pričate, samo plašite ljudi? Mnogi im šalju pitanje. Ja sam samo realan. Šta onaj mir plaši nas? Pa to je kako... Kako to će? Kako će to biti? To isto koga mi kažu ljudi, ovi što puše, nemoj da me plašiš, Miroljub. Pa jede meso, nemoj da me plašiš. Pa pitao si me, ja ti kažem. Pitao si me, ja ti kažem. Ti me sad pitaš, ja ti kažem. Pa svako ko je razuman vidi da ovaj svet ide u haos, da ide u ludilo. A šta je to toliko opasno što će se desiti, recimo u Srbiji? Pošto to non stop kažete. Šta će se desiti? Tako je. Pa nama preti novi građanski rat i novi 5. oktober. Nama preti da će dosmanlije, kojih nema puno, kao komunisti 45. da preuzmu državu. Onda će da nas odvale kao što su se odvalili komunisti 45. kao što su nas odvalili dosmanlije 2000. Razumeš? Srbija je jedna od retkih zemalja na svetu koja nije pod kontrolom svetskih aždaja. Glavna aždaja na svetu i glavna aždaja u Evropi je Rimokatolička crkva. I zašto Srbija ne može da uđe u Evropsku uniju? Pa zato što nije ova... Čuješ šta kaže Evropska unija, koja je prvi sledeći kandidat za ulazak u Evropsku uniju? Crna Gora. Crna Gora ispunjava sve želje Evropske unije, odnosno Vatikana. Planira da oduzme imovinu Srpskoj pravoslavnoj crkvi, zato što je Srpska pravoslavna crkva nelojalna Vatikanu. Šta ima Evropska unija protiv, što bi se u Crnoj Gori oduzimala imovina Srpskoj pravoslavnoj crkvi? Pa nije lojalna
razumeš, nije lojalna Vatikanu. Znači, ali ljudi ne znaju teologiju, džabe ti priča. Ljudi ne razumeju zašto se pritisak najveći vrši na Srbe i na Ruse. Zato što su to narodi koji još uvek nisu pod kontrolom Rimske crkve. Znači, problem je teološke prirode, a ljudi ne znaju teologiju i onda oni ne znaju ništa. I šta god ti da kažeš, ljudi, ti je ovo, kad ti ljudima kažeš teološki, poštuj vlast koja te ne dira. Jednog te vlast ubija, ko što je radio Ante Pavlić, ko što je radio Franjo Tuđman, ko što je radio Alija Izetbegović, onda moraš se braniš. Vlast te ne dira, brate, poštuj vlast. To Isus priča Jevrejima, jel te diraju Rimljani? Ne diraju te. Jevreji su imali autonomiju, posebnu autonomiju u Rimskom carstvu. Oni nisu mogli to da hoće slobodu nekog. Kako slobodu? Možda imaš slobodu kad se povežeš sa Bogom. Tako da, ti kad pogledaš kakva je situacija danas, takva situacija je bila pred 5. oktobar, ti kad pogledaš, oni otvoreno pozivaju na likvidaciju predsjednika Srbije. Tako da se sprema jedno vrlo turbulentno vreme, a ti teroristi u Srbiji, oni imaju podršku međunarodnih terorista. Oni kad naprave neki incident, nijedan međunarodni medij to ne izvešta. A ako vlast uradi nešto što se ne sviđa, oni odmah od toga prave frku i... Tako da, ja pozivam ljude da se bave napuštanjem gradova i osposobljavanje za život u prirodi, jer dolaze mnogo teška vremena, ne samo ratovi i sukubi, nego i zemljotresi. Evo, ovo što je bilo u Albaniji, to je zagrevanje, šta će da bude uskoro. Pogotovo i u Beogradu. U Beogradu kad im proradi... Jedan moj dobar prijatelj je sanjao kako vulkan Avala počinje da radi. On je to sanjao. Jedan moj drugar koji je vrlo pobožan. Ja uopšte ne sumnjam da će to se desiti. Ja verujem da će to se desiti. Tako da, mislim, živjeti u Beogradu, to je rizik. To je rizik nad rizicima. Živiš u gradu sa najvećim nemoralom. U Srbiji. Razumeš? Kome ti da pričaš? Nemaš ti kome da pričaš, ljudi žive, kako budeš radio, prijatelj, tako će ti bude. Pozdrav, Sale, samo napred, kao i do sada. Hvala. Želeo bih da postavim dva pitanja, ako nije problem. Nije problem. Zašto Miroljub ne priđe SNS-u i realno pomogne Vučiću da ga postavi na neko mesto gde bi se pitao za nešto u Srbiji? Jer realno 5 puta bolje razume šta Vučić radi nego ovi njegovi u stranci. A svojim kapacitetom, intelektualnim verovanjem, da bi se izuzetno brzo probio kroz stranačke redove. Pitam realno iz najbolje namere. To je prvo pitanje. Zašto vi malo pođete u Skupštinu? Ne uđemo se. Pa onda malo se sam. Pa ne mogu ja, da bi se problemi u Srbiji rešavali bolje nego što se sada rešavaju. To može samo na teokratski način. Tako što će da se ulaže u dobre ljude, tako što će da bude promocija morala. Međutim, to ljude u Srbiji ne zanima. Ogromnu većinu ljudi u Srbiji zanimaju samo pare. I zato se ulaže u pare. Zato se investira u pare. Razumeš? U koji moralni projekat se ulože jedan dinar? Ajme reci. Ako Ministarstvo za kulturu da neki dinar nekim guslarskim društvima ili kulturno-umetničkim društvima, ali to je sitno. Pare se ulažu, Ministarstvo za kulturu ulaže pare u ove goveđa pozorišta. Ovo je majmunisanje. Razumeš? Tako da, ja u demokratiji, to je ono što su me pitali, što se ja ne kandidujem za predsjednika. Šta ja mogu kao predsjednik u demokratiji? Ne mogu ništa. Ne mogu nikakvu reformu da uvedem. Znači, ja ne bi imao nikakvu... Srpska napredna stranka ne bi imala nikakvu korist od mene kad bi se ja učlanio u Srpsku naprednu stranku. Niti bi ja mogu neki projekat da proguram kroz Srpsku naprednu stranku. To su pravila demokratije. Ti u demokratiji, najviše što možeš u demokratiji, to je da čuvaš mir. Da svi mogu da se razvijaju. Pa ti možda zamisli kad ja bio na nekoj funkciji u državi. Pa znaš ti šta bi, kad bi samo se počulo da ću ja da budem. Pa znaš ti šta bi bilo na naslovnoj strani Blica? Šta bi bilo pa? Razumeš? A Blic ti je, nije ambasador Amerike i Nemačke, evo tamo neki Hans, ovaj, onaj. Oni su peta liga. Glavni predsjednik Evropske unije, NATO paka i Rimske crkve
koji drmaju ovom planetu, u Srbiji je to Blic. Blic se pita. Ne pita se američki ambasador i nemački ambasador, je peta liga u poređenju sa Blicom. Blic je ekspozitura, razumeš, jedne terorističke organizacije, razumeš, iz Evropske unije, koja je satanizovala Srbiju, koja je pozivala na bombardovanje, koja je odvaljivala, kidala i koja je danas isto to radi, koja pljuje po Srpskoj pravoslavnoj crkvi, niko nismo. Razumeš? Znači, kad ti Blic drekne, to ti je upozorenje od Evropske unije NATO pakta. Znači, predstavnik NATO pakta u Srbiji nije tamo neki u kancelariji NATO pakta, on je peta liga. Pa vi hoćete kažete da Blic provodi zakon u Srbiji? Blic je tu koji radi monitoring, nadgleda. I sve što nije u skladu sa Evropskom unijom, NATO paktom i Rimskom crkom, oni grakću i deru se, i urlaju, i plaćaju druge novinare, Kurira, Srpskog telegrafa i ovo i ono. Sad ako Kuriru i Srpskom telegrafu neko da malo više para, onda će oni tu politiku da promovišu. I zato s Blicom niko ne sme da se kači. Niko ne sme da kaže jednu ružnu reč o Blicu. Niko. Niko. I oni svaki dan, uteraju strah ljudima u Srbiji. Evo, pre neki dan, tamo neka devojka iz nekog doma za napuštenu decu, slikali je, tamo ona deca se drala, ona tamo nešto smirila, nekog je malo fljusnula. To odmah skaču da se krvi napiju. Pogledaj šta rade ovome Jutki. Optužila ga neka tamo što je slao poruke. Pa što mu nisi blokirala domaćice telefon? Nego se ona s njim dopisivala. Ona se s njim dopisivala i sad on ju seksualno uznemiravao. Verovatno je nešto tražila, neki lokal, nešto nije dobila i sad digla frku, protiv njega. Protiv Jutki. I Blic da se krvi napije. Znači, u funkciji očuvanja mira u Srbiji, dok smo mi demokratska država, nije mudro da se ja bilo šta pitam. Razumeš, to nije mudro, jer to bi izazvalo revolt međunarodnih svetskih satanista. Ti moraš da kupuješ mir, stavljaš ljude, staviš lezbijku, staviš ovoga, staviš Zoranu Mihajlović, staviš, razumeš, Vesića, ovog, onog, koji tu nešto, razumeš, kao, i koji rade posao. I koji ne smetaju međunarodnim teroristima. Ja mogu teokratiji da se pitam. Da ja imam neku funkciju i da sigurno da sam ja sposobniji od mnogih ljudi koji su na mnogim rukovodećim funkcijama, ali ja nisam moralno podoban. Ti moraš da si moralno podoban. Razumeš? Ne mogu ja da izvršam volju i da s njima sedim i da ja s njima nešto pregovaram i da... Ja to ne mogu. Tako da... Ne možeš, prijatelju, ti u demokratiji ništa da uradi. Ti u demokratiji najviše možeš ovo što radi predsednik Srbije da čuvaš mir. I ništa više preko toga ti ne možeš. I sad kad imaš mir, treba da radiš na sebi, da se skupi zdravo tkivo, da radiš na sebi, prijatelju, da se obnovi teokratija. Sve mimo toga, to su improvizacije, to je, razumeš, to je kao neko što puši cigare i pije kafu i jede leševe i kurva se. On je sad odlučio da svako jutro popije pola litre vode sa pola limuna. To jeste napredak, jeste pomak. To je sitno u poređenju sa svim ovim. Tako da u okviru demokratije ne može, prijatelju, da se radi. Ne može ništa, jer neko drugi određuje. Razumeš, ti imaš jako uske limite. Šta ti možeš u demokratiji?